Danas je tačno godinu dana od kako je osnovan budžetski fond za lečenje dece od retkih bolesti. Reći vam odmah koji su rezultati ovog fonda. 23 dece je zbrinuto, poslato je lečeno u inostranstvu, 16 dece je takođe bilo u inostranstvu, odrađena je dijagnostika. Potrošeno je 60 miliona dinara i 140 hiljada evra. Fond trenutno na računu ima preko 300 miliona dinara. Planirano je da se ta sredstva povećaju u sledećoj godini, gde će država uplatiti dodatna sredstva. Ono što je ovaj fond uradio, to je da više nemate, ako hoćete da primetite, a imali ste svaki dan po jednu naslovnu stranu u novinama apel za pomoć. To se maksimalno smanjilo.